inspirativna poruka dana. Nikad nije dovoljno. Malo pre se nađe sa svojim prijateljem i kaže on, pominjem jednog momka i kaže, znaš, on radi, ne znam, na brodu, ima ovako, onako i deluje mu život ovako kad pogledaš stvarno predivno. Međutim, on stalno kaže, osjećam da nekako nije ispunjen. Stalno mu nešto fali, stalno mu nešto nedostaje. Kaže, ima platu 3-4 hiljada evra. I on kaže, nešto nije zadovoljan. Stalno nije dovoljno. Ima i takvu devojku, hoće bolju. Hoće stalno nešto više. Nikad nije dovoljno. E sad, da li i vi nailazite to u današnjem svom životu? Vrlo moguće. Ovaj život, znači, odnosno današnja civilizacija, ova koja vlada u našim prostorima i vjerojatno skoro čitavom planetom, što često zovem zapadna civilizacija, nameće taj princip da nikad nije dovoljno, moraš više, moraš jače, moraš brže, moraš bolje i tako dalje. Nikad nije dovoljno, kao da je simbol, ono glavna moto tog, ta rečenica koja vrti ovaj sve. Nikad nije dovoljno. I zato nikada nije dovoljno. I onda tražimo u spoljašnjem svetu stalno to nešto i kada nađemo i neko vreme nam to možda bude dovoljno i posle neko vreme da kažem pa nije to to, nije to to, nije to to. Znajte, sve oko nas služi nam da to sve što tražimo od spolja pronađemo u sebi. Sve oko nas služi da se vratimo u sebe, pronađemo to što tražimo, a mi tražimo bezosnovnu ljubav ili Boga. I nije nigde napolju, to je u nama, ta ljubav. Kad to nađemo u sebi, i kada na dubinskom nivou shvatimo da smo igrali ovu ulogu nedovoljne osobe koje nikad nije dovoljno ničega, a koja nema ljubavi prema sebi zapravo dovoljno, nema prihvatanje samog sebe, kada ta osoba shvati, ako se probudi, shvati da je dovoljna, da je voljena ovog trenutka, da Bog voli nju i sve ovog časa, baš takve kakvi jesmo, život se menja. Tada nastupa taj mir Boži. Tada nastupa prihvatanje. Tada nastupa bezosnovna ljubav. I tada shvataš da možeš živjeti mnogo drugačije nego što si verovao. Tada silaziš iz uma u srce. Shvataš da nije cilj da razmišljaš, već da voliš suprotno. Ili, aj ne kažem suprotno, nego mnogo drugačije. Opustiš se, pustiš život da teče, pustiš sebe da tečeš sa životom. I veruješ da je dovoljno da budeš to što jesi, bez nekog naprezanja, mučenja, maltretiranja, kidanja, već samo bivaš. A kako ti bivaš sa životom, on biva sa tobom. I onda ti život šapuće i rešava. Počinješ da posmatraš, da osluškuješ život. Ako imaš neko pitanje, postaviš pitanje u tom nekom nevidljivom svetu i onda slušaš šta svet govori. Koračaš kroz šumu, neki čovjek kaže jednu rečenicu, onda kasnije odeš na, ne znam, u teretanu, mama kaže treću, drugu rečenicu, kasnije tokom dana čuješ treću i spojiš i cijela priča nastavnik. Aha, to je odgovor na moje pitanje. Počinješ da tečeš sa rekom života. Više nisi njegov protivnik, već si jedno sa životom, jedno sa svim. Eto, to vam je to, dragi moji ljudi. Ako želite više da živite na ovakav način, u toku sa rekom života, a ne u otporu prema njemu, ne u odgurivanju, borbi i mučenju, možda je vreme da se prijavite za školu za čarobnjake. To je online tromesečni program koji počinje 12. novembra. Imate više detalja na mom sajtu markomalus.com ili na društvenim mrežama, tako na Instagramu, YouTubeu, Facebooku itd. To je to, želim vam mir koji prevazilazi svako poimanje.